Počelo je prikazivanje druge sezone serije Senke nad Balkanom na TV Prva, gde vi tumačite lik Danila Tomasovića. On nije baš neko ko se može pohvaliti svojim blistavim životom, a njegov posao je skoncentrisan na to da bude vođa narkobande. Da li je veći izazov tumačiti negativca i koja je to karakterna osobina koja ti se najviše dopada kod tvog lika? Da li uopšte postoji? Pa naravno da postoji. Mislim, u principu kada pravdamo likove sami sebi i samim tim i publici, uvijek nađeš nešto za što se vezuješ, jel tako? Tako da u ovom slučaju najviše sam se bavio time ko je taj čovjek. To šta on radi, on mogao da se bavi i nekim drugim poslom, ali njegov lik i karakter je jedno, a to čime se on bavi je drugo. Okej, usko je vezano, neke stvari su proizašle iz... Mislim, ta profesija je proizašla malo iz njegovog karaktera, a opet neke karakterne osobine su se rodile i razvile zbog profesije kojom se bavi, jel tako? Tako da, bilo tu dosta stvari koje su mi jako zanimljive, bile pre svega za igru glumačku kod njega i naravno na njih sam igrao i za njih sam se vezao. Radiš već duže vreme sa Draganom Bjelogrlićem. Možeš li nam reći šta si naučio od Bjele? Pa od Bjele, što kažu, kod njega sam ispekao zanat. Od Bjele naučio sam, da ne kažem skoro sve, ali većinu stvari koje znam u poslu, odnosno naročito ovaj deo prakse, sam naučio kod Bjele jer kod njega sam počeo, kasnije sam nastavio, razvijao se kao glumac, radio uloge i ovamo i onamo, ali opet smo se vratili tu na saradnju sa Bjelom i jednostavno ti počeci i to što naučiš na samom startu bavljenja ovim poslom, naravno uvijek ti ostane. Veliki si ljubitelj konja, a sada si pokrenuo i školu. Da li je lepše ponekad družiti se sa životinjama nego sa ljudima? Pa, parafrazirat ću. Mark Twain je, čini mi se, rekao što više poznajem ljude, to više volim životinje. Ili je rekao što više poznajem ljude, to više volim svog psa. Tako da, ima malo istine i u tome. Naravno, nećemo da se kačimo za tako neke izolovane slučajeve, ali definitivno činjenica da volim životinje, volim konje, volim pse, volim generalno životinje. Tako da to je ovako moja ljubav i strast konji. Da, pokrenuli smo konjički klub, tu smo za sad, evo sad čekamo da prođe ova vanredna situacija pa da nastavimo dalje gde smo stali. Da li si sina naučio da jaše? Da li voli s tobom da provodi vreme u ergeli? Pa vidi, Zarija jaše od svoje treće godine. Mislim, mala deca u suštini ne mogu, dok malo ne stasaju, ne mogu da nauče da jašu, ali mogu polako da traže balans i da se druže sa životinjama, da se opuste sa konjima u njihovom prisustvu, da osete tu malu energiju i da nađu neki balans. Tu ima raznih vežbica koje deca rade na konju u potrazi za tim balansom, njihova kretnja, odnosno usklađivanje svog balansa sa kretnjom konja itd.